Da, kokoda. Kokoda. Ljudi, evo je kokoška. I za Nadu i Dariju navijamo. Ako želite da vidite da mi ne lažemo, evo je prva kokoška. Evo je prva kokoška. Koja je izašla. Izašla malo. Evo je druga kokoška. Snimaj dvorište. To je nekulturno. To nije kulturno. Ko je rekao da nije kulturno? Evo je druga. Evo je druga. Kokoda. Čekajte malo kamera. To duš. A, kameni. Jel vidite? Prva. Jaja da pokažem. Jaja za Uskrs. Naša jaja da vam pokažemo. Juj, ima neke I naša jaja lepe. prvo jaje, evo vidite. Vidite ovo kao crveno neke nalepe. A mi imamo i naše jaja, moja su brutalna. Naše jaja su brutalna, bukvalno brutalna. I njihove su repe, a će brutalno. Evo, ljudi, vidjeli ste da mi ne lažemo, da imamo dve kokoške, da je jedna pobegla, ne znam ni mi kako.